Tradicionalno na Dan grada Pirota 28. decembar održana je poslednja sednica Skupštine grada u ovoj godini. Na ovoj sednici usvojeni su planovi i programi javnih preduzeća i ustanova kulture za narednu godinu. Predsednica Gradske skupštine Milana Dimitrijević kaže da je i ovom sednicom zadovoljna s obzirom na važnost svih tema o kojima je bilo reči. Kao i sve do sada, to slobodno mogu da kažem, prošla je u jednoj demokratskoj atmosferi uz uvažavanje mišljenja svakog od odbornika, tako da imali smo vrlo važne tačke dnevnog reda. Naravno, tu su pre svega planovi i programi javnih preduzeća i ustanova naših gradskih. Videli ste i sami izvestioci, mislim da su bili jako jasni, kratki, precizni o tome šta planiraju u narednoj 2022. godini. Obzirom na to kako su do sada poslovali, vrlo se oprezno planira poslovanje i za narednu godinu, ono što jeste situacija takva kakva jeste, ali toga smo mi svi svesni da zbog poskupljenja cena energenata pre svega moralo je doći do izvesnog pomaka u cenama, do poskupljenja. Posle radnog dela organizovan je i svečani deo sednice na kome su dodeljene nagrade 28. decembar. U muzičkom delu nastupili su učenici i profesori muzičke škole dr. Dragutin Gostuški.